Pre nego što nastavimo, dobro provjerite u vezi svega ovoga u svojim izvorima, jer ja ne znam šta radim. Šta imamo ovdje? Pogađajte. Čičak, pitate se zašto će nam čičak. Čičak ima svašta nešto što je dobro za zdravlje. Prvo da krenemo od toga kako se vadi. Koren je dobar, širok i ako ga pokušate čupati nema ništa od toga, nećete ga nikad izvaditi. Zato treba dobro ukopati između, oko njega, osloboditi ga od zemlje, osloboditi ga od kamena, osloboditi ga od svega i onda ga lagano izvući. Evo vidite kakav je koren. Koren je jako bitan, zato želimo da ga sačuvamo. Pošto već imamo potok ovdje, hoću da ga očistim i da ga operem, da ne moram kući. Prvo ću samo ovako sklonim ove bodlje, jer je stvarno nepristupačan. I ovo što mi ne treba odmah mogu da skinem. Vidite ove ovdje. Koren mi je bitan i ovi listovi su mi bitni. Da ga sad samo dobro perem, da ga mogu pripremiti kući. Pazite se bode. Imamo čičak. Sad ćemo da ga fino sredimo i da ga pripremimo za jelo. Imamo malo samo za salatu. Njega ću odmah da stavimo u vodu da se ne osuši. Imam za čaj od lišća. Imamo za čaj od korena. Imamo što ćemo da propržimo. Ovo ne valja. Što ćemo da propržimo i da probamo da napravimo klop. Pa ćemo da vidimo na što to liči. Jako ga je teško očistiti, jer je već prerasto. Treba i sa ovi listići fino očistiti od ovih bodlji. U svakom slučaju imamo šta nam treba za sve ostalo. Pa da kažemo malo više u vezi ovoga čička. Čičak je prebogat vitaminom C, E i K. Ima i pomalo B vitamina u sebi. Ima minerala, ima gvožđe, magnezijum, fosfor, kalijum i cink. Proteini u korenu ima ih 1 do 2 grama na 100 grama korena, naravno. Zašto je čičak u stvari dobar? Radi svojih minerala, proteina i vitamina ima jako dobro dejstvo za detoksikaciju jetre. Deluje diuretički, izbacuje višak tečnosti iz vašeg organizma. Pomaže problema sa kožom, ekscema, akni i bubuljice. Poboljšava varenje i rad crijeva. Može da pomogne kod upalnih stanja i visokog šećera u krvi. Smanjuje holesterol, pomaže srcu, opušta mišiće i koristio se u starim danima više kao čaj nego bilo kakvu drugu upotrebu. Zato što radi iznutra, zato što čisti sistem i kožu iznutra, ne svanja. Kažu da bubuljice od njega nestaju, kažu da ekscemi od njega mogu da se smanji, da se čak i izgube. Kažu da ovaj cvet nije jestiv, ja ću ga probati svakako, pa i da dodam, ako mislite da naša hrana sada ne izgleda lepo, sad ćete da vidite. Prvo ćemo da prokuvamo vodu, da možemo da napravimo čaj od lista. Sad ćemo da uzmemo ovo što smo iseckali za čaj, jer čaj treba sada da se kuva 10 minuta. Moram vam reći da je ova Rocket Stove najjača stvar. Imate video kako smo je napravili. I ovo koristi toliko malo drva, a toliko dobro radi da nije normalno. Još malo pa je čaj gotov.
imamo čaj od korena završen. Sad ću na vatru da stavim cvet i koren. Panjirača da se dobro zagreje. Da malo ubacimo ove cvetić i koren. Kažu Japanci, ovo otkidaju. Nadam se da ga nisam kremirao. Sad kad je ovo sve gotovo, ajde da se podsjetimo što imamo. Imamo čaj od lista, imamo čaj od korena, imamo presne ove cvetiće, imamo malo zapržen cvetić, imamo zapržen koren, imat ćemo skuvan koren odavde, to ćemo da izvadimo, i imamo pržen koren i naravno imamo svež list. Šta ćemo prvo da probamo? Ajde da probam prvo svež cvetić. Ne. Ovo bode, nemojte ni pod razno. Ajde da probam ovaj skuvani koren. Dakle, ne kažem da je blanširan, nego da je, pošto je skuvan. Ima ukusa ne znam čega. Stvarno ne znam čega. Sad ću da probam ovako malo veće. Nema ukus ničega. Kod je malo gorko, ali nije puno. Ajde mi probamo svež list. Svež list je po jeziku ovdje gorak. A sve unutra je ko trava. Ako ste ikad travu stavili u usta, to je to. Ne bi vam ni to preporučio. Ajde da probamo zapečen cvetić. Ne. Ne. Ništa, cvetići. Daj da ja probam ovaj čaj od korena. Onako, finog je ukusa, ono, kao da osvežava. Ostavit ću mi njega posle ponovo. Nego da ja probam ovaj što sam ga malo na vatru stavio, ovaj koren. Samo na vatru. Nisam dovoljno. Uopšte nemam želju, ej. Ovo je očajno. Očajno. Daj da probam ovaj... Vidi ti kako je obojilo šolju ovaj list. Ajde ga probam ovako sada. Skuvanog.
Znate šta? Skuvan nema uopšte ukus onoga kravuljina. Nije gorko. Ali da sam znao da ću probati, baš bi počeo pove bolje. Mogu vam reći da mi se sviđa. Dobro mi se sviđa. Dobar. Ali obojio, vidite kako je ljubičasto napravio. Kažu ako je pečurka ljubičasta kad je zagrebeš otrove. Aj sad da probam ovo što sam pržio. Koren. Jako što je dobar, Ovaj tanji deo sam malo prepržio, da se malo se izgoreo. Nisu Japanci ludi. Mogu vam reći, mogu jesti ovaj koren svaki dan. Dobar je. Da ponovim, ovo je sve bez soli, bez bibera, bez ulja, bez ničega, bez maslinovog ulja, naravno. I mi da probamo ovaj čaj sada. Ovo je okej, vidim da oni soli vidim. Moram malo da razmislim u čemu je razlika. Ali da vam prvo kažem za čaj. Od svežih listova treba vam duplo više nego kad je sušen. Znači, ako ćete jednu kašičicu svežih sušenog lista za čaj, za šolju čaja, trebaju vam 2 kašičice svežeg za dobar čaj. Što se tiče korena, isti je fazon. Ako hoćete dobar čaj, treba vam 1 kašičica sušenog korena ili 2 kašičice nesušenog korena. Ako ste za frku, da vam baš nešto treba da malo podignete imun sistem, ne znam nija šta, sveže je okej, ne fali mu ništa. Nego imam problem sa ovim čajem, ne mogu uopšte da vidim je li ima neke razlike. Imam osjećaj da ima razlike, ali ne osjećam. Sad ću ponovno probam ovaj od korena. I da, rekli su da se ovaj čaj ne bi trebao piti vreo, nego mlak. Znači, ne hladan, ne vreo, nego mlak. Ovaj mi se sviđa od korena. Stvarno dobro. Malo da sačekam. Da vidimo Ali što je koren dobar, pržen, rastura, morat ću ovo ponoviti. Imam osjećaj da ga posolim i da malo stavim maslinovog ulja da bi imao ukus ovoga, znate, pileća kost kad se dobro zapeče. To onako malo ima na čar, to je to. Dobro pravo. Ovo ide u moje beleške kao plus poen. Sad ćemo da probamo ovaj čaj od lista. Ovaj od korena ima malo više earthy taste. Ovaj malo više ima onaj zeleni. Sad kad sam malo prohladio, malo bolje osjećaj. Moram da vam kažem da i jedan i drugi je dobar. Ne preporučuje se pije 2 litre dnevno. 1, 2 ili 3 šolje ovakve
na dan i to je to. Ja ću ove dvije da spucam, dobro su pravo. A ako bude ikakvih posljedica javljam. Nego ovaj koren rastura, baš dobar, baš dobar. Znači, još jedna dobra hrana, buba me je nekad bilo pogledati. Još jedna dobra hrana iz prirode koja može spasiti život ako ste gladni. Dobar, baš mi se sviđa. Bez greška, bez greška. Uz ovaj čaj maltene je doručak za šampione. Tako da narode, hvala vam u gledanju, hvala vam svemu. Ja ću ovo da završim, a mi u sljedećeg puta vidimo se.